dakle, senata, svih vitezova, drugih časnika reda, najsrdačnije pozdravim sve ovde na našoj priredbi i da za početak kažem, oni koji su češće na našim priredbama znaju da nam je uvertiru ovu lepu priredbu učinila hor Severinda Sapadića, koji su, za razliku od onog nastupa koji smo imali u maju mesecu, nešto novo danas izveli ovde s jednim malim igrokazom, što govori o tome da im prija društvo sa nama, a mi se tome veoma radujemo i naravno želimo im svako dobro, dobar rad dalje i druženje sa nama i sa svim drugim koji vole i cene vino. Mi ćemo, dakle, sada imati priliku da pozdravimo pudara godine, čoveka kojeg je senat reda Vitezova vina imenuo za zasluge koje je on učinio u 2014. godini za vinogradarstvo, vinarstvo i ukupni razvoj te delatnosti na Subotičkoj pečari, u Subotičkoj regiji, da budem precizniji. Vi verovatno gospodina Kucak Zoltana već znate, on je pre 3 godine već bio pudar godine, zato što je i u toj godini posadio najviše vinograda i vinograde nego na najbolji mogući način. To je on ponovio, on je njegova kuća, znači kuća Vinski, vinarija Zvonko Boka, znači najviše su zasadili vinograda u ovoj godini, vrlo su se uspešno borili sa nedaćama vremenskim koje su zadesile vinograde i naravno sve ostalo što spada u jedan dobar odnos prema vinogradu, zato je zaslužio ponovo priznanje. Ja ću mu sa zadovoljstvom prepustiti mikrofon da, dakle, učini raport gospodinu domaćinu ove priredbe i naravno svi vama. Ova godina je dala jedno jako šarene rezultate u pogledu kvaliteta i kvantiteta. Ja mogu samo u ime naše kuće vinarije Zvonko Boka da kažem da smo sa velikim radom i trudom pomoću naše ekipe na terenu uspeli da sačuvamo naše vinograde i postigli smo za ovu godinu izuzetno dobre rezultate u pogledu kvaliteta, a i u količini. Naši vinogradi iz godine u godinu dolaze na rod, imamo 50 hektara vinograda posađeno i iz godine u godinu ostvarimo sve veće i veće prinose. Za ovu godinu očekujemo preko 300.000 kg grožđa, odnosno 300 tona, od toga većina belih sorti koje smo obrali. Zadovoljni smo sa šećerima koji su preko 20%, daće dobar kvalitet. Za crne sorte još malo rano da govorimo, jer crne sorte čekaju naredne, možda dve nedlje. Nadamo se da će biti vreme lepo, sunčano, da i tu postignemo malo bolji kvalitet, odnosno bolje šećere. Verovatno mali proizvođači koji nisu mogli materijalno i mehanizacijom da isprate ovakvu tešku godinu, pretrpeli su značajne štete. Nadamo se da još jedna ovakva godina neće se ponoviti. U ime vinarije Zvonko Bogdan se zahvaljujem i u gradonačelniku jedan mali znak pažnje. Naravno da će domaćin priredbe, gospodin Jane Maglaj, gradonačelnik grada Subotice, odgovoriti na ovaj pozdrav i na raport. Lepo, poštovani prisutni dame i gospodo, poštovani dame i gospodo vitezovi vinskog reda, ja se zahvaljujem na datom raportu i ono što je i gospodin Kucak izneo, jeste da je ova godina bila jedna veoma teška godina za vinogradare. Ova godina je bila izuzetna kišovita godina sa ekstremnim vremenskim prilikama koje sigurno nije pogodovala proizvođačima vina ili faktički vlasnicima vinograda. Ali ono što jeste tendencija na teritoriji grada Subotice, ono što jeste tendencija na Horgoško-Subotičkoj Pešarskoj visoravni, jeste tendencija da se sve više naših proizvođača opredeljuje za podizanje vinograda. Iz godine u godine se povećava
zemljište, veličina zemljišta koje je pod vinogradima i ono što je isto tako od posebnog značaja da se sve ozbiljnije i sve kvalitetnije pristupa faktički obradi vinograda i proizvodnji vina. U poslednjih nekoliko godina imamo zaista jedan ozbiljan rast i onih ljudi, turista koji dolaze i obilaze naše vinske podrume tu u Subotici. S druge strane imamo jedan ozbiljan pomak u širenju i u nekom pozitivnom smislu ustoličenju jedne vinske kulture koja je možda zaboravljena našim prostorima iz ranijeg perioda i ta vinska kultura se sve više i sve jače vraća naše prostore i mislim da je to pozitivno. Ono što smatram da je isto pozitivno i predlozi da se polako pokušava napraviti jedan klaster proizvodjača vina na ovom delu u Horgoško-Subotičke visoravni koje mislim da će povećati ili poboljšati prisutnost naših proizvodjača i na samom tržištu. Verovatno i njihovo udruživanje i činjenje i njih samo jačati. I naravno, ispred lokalne samouprave i istim službe za poljoprivredu mi stojimo na raspolaganju da oni mogućnosti na kojima stojimo na raspolaganju i pomognemo to. Nadam se da će sledeća godina biti bolja u odnosu na ovu godinu, ali ono što smo rekli, ono što je gospodin Husak rekao, da oni koji imaju zaista dobru tehnologiju, imaju dobre mašine, sve ove godine uspeli, bez obzira na teške vremenske prilike, da ostvare dobre rezultate. Svim proizvođačima vina i svim vinogradarima želim i dalje uspešan rad i ubeđen sam da ovaj pomak koji je u prethodnim godinama načinjen u tom smislu da će i dalje ići napred i da ćemo imati dalje zavidne rezultate što se tiče proizvodnje vina i vinogradarstva na našoj teritoriji. Hvala mi šura im i mekseratnim gusenni opudaru na kajalenteši. A to je bolo mi to udaru i šalmo da otkri da lezi isto kod pomon lenni hoja mondači što smo je zašio modari o mašni ga pudari. Uđe, tehat, je bilo sem pon bol o moji i vas igro zabole dješio še i bod nem kedveze to o se uli termestišnek, nem se kidnem kedveze to se uli škertehnek da otkog vidjetlenu udaru na kajalenteši bili škipni kosti ohitnek ju tehto boli on di presetu i kva ju mekser vesti ga muka toto vidjeta na ju eredni kad mi su takav jednu. I nema mu tam otiško je dajom vistotu o opona rizben u zemkorma je za trabunat pozoniš i što na zneki svi igra volat pozoniš na daši žrba a horgoš i samo to i pomakati teši gre volat pozon koji edre ju kon fej ljudi kiš erušet o celuš kertek neko telepitiše egyre jobban erősödnek azok a vállalkozások, amelyek különféle borpincészeteket hoztak létre, és a borpincészeteknek a gazdaság ereje is erősödik, és egyre több olyan ide látogató turista van, amely szívesen látogassa ezeket a borpincészeteket, és amely jelentős bevételeket jelent magának a termelőknek is, illetve valójában az önkormányzatnak is. Én remélem, hogy az a fajta kezdeményezés, amely a borkultúrának az újra meghonosítását és erősítését illeti szabadka területén, ezt tovább fog fejlődni, hiszen erre megvannak az minden feltételeink, és azok az idők, amelyek valamikor itt igazából jellemzők voltak, hogy egy komoly borkultúra létezett ezen a vidéken, az újra vissza fog jönni. Mindenféleképpen fontosnak tartom azt is kiemelni, hogy az önkormányzat részéről fontosnak tartjuk, hogy az elkövetkező időszakban egy van rá, akkor jöjjön létre egy klaszter, amely összefogja a borászokat, összefogja a bortermelőket ezen a vidéken, megerősíti őket magukat is, és a piacon is sokkal jobb helyzetre fogja őket hozni. Azt gondolom, hogy ezeket a lépéseket kell az elkövetkező időszakban természetesen meglépni, és mindenféleképpen meg szeretném köszönni a Pudárnak a jelentését, és további jó és reményes munkát kívánok nekik. Remélem, hogy a következő év az nem lesz ennyire csapadékos és esős, és talán a minősége is, és a természetnek a mennyisége is jobb lesz, mint ebben az évben. Köszönöm szépen! Valóan lehet! Zahvaljujem gospodinu gradonačelniku, domaćinu ovog našeg događaja. Mi smo za ovu priliku birali i jednu posebnu čast da naš red zove se Kraljica Berbe, ona je ovde sa nama. Ona će vam reći jednu finu čestitku za ovu priliku i evo ja joj dajem mikrofon. Čestitam Berbu i Grovce i da ovo svaka godina bude uspešna kao i svaka nagrada.
najveće hvala. On će sada predati jedan poklon gospodinu Pudaru, dakle mali znak pažnje za trud koji je on učinio ove godine na vinogradima. Tu spada i jedan papir koji daje red vitezova vina. Naravno da ostaje trajna uspomena na ovu čast, to je diploma, ako želite otvorite da vide kako to izdaje, ja ću vam pročitati. Mislim da smo ovog puta ime dobro napisali, ja? Dakle, diploma za udara godine. Deo ovog ceremonijala koji se odigrava u povodu otvaranja Berbanskih dana čini i ceremonijal prijema viteza, novog viteza u red vitezova vina. Podsjetit ću vas, red vitezova samo na Berbanskim danima prima nove vitezove u red. Glasnike i ostale funkcije mogu biti na drugim priredbama, a na Berbanskim danima kao kruna nečega što je naša aktivnost jeste, dakle, prijem novih članova. Danas je to vlasnik Dragan Stanković, čovjek kojega se sjećate po tome što je sa svojim vinom pobedio na prošlim vinskim susretima na Paliću i meni je velika radost da će on evo se pridružiti ovoj družini koji vole i cene vino. Ceremonijal uvođenja u red će voditi senator Lazo Vojić. No, ovo je nikam u Bidogovim hajdu, jer je to moje prezime, ali dobro. Pa ja opet mi proti stanite tu. I našeg kandidata za novog viteza reda prati gospodin Stevan Dubojić, koji je kum. Znači, on je garancija da je predloženi kandidat i dosadašnji vlasnik viteškog reda, Reda Zabatijenzis, ispunio sve uvjete za takvu čast koju mi sad njega, u kojega mi sad i uspostavljamo. No, prije nego što bilo, dakle, zamolio bih vas za jednu malo strpljenje, naime, ovo je jedan ceremonijal koji nije uobičajen i zato bih molio pažnju da to pratite sa jednom određenom simpatijom, jer jednostavno ima nekih elemenata koji su vrlo interesantni i pečetljivi. Ali prije nego što počnemo tu, ja bih zamolio gospodina našeg kandidata, vlasnika, da kaže nekoliko riječi o sebi, o svom životu, vrlo kratko, i onda ćemo krenuti na sam dakle, program, ceremoniju ustoličenja. Hvala. Poštovani vitezovi, dragi gosti, draga deco, evo jedno da se to predstavim. Ja se zovem Dragan Stanković i skoro imam 60 godina, a vinarstvo i podrumarstvo je u malom krugu koje sam nasledio od mojih roditelja, od mojih dedova. Inače, mi imamo jedan mali podrum porodični u koje cedimo svake godine vino, kevedinku, rajski rizin, portugizer. Inače, portugizer je iz našeg vinograda i družimo se sa vinom skoro 30 godina, evo, samostalno, bez roditelja. Naši u tome uspevamo, evo sad smo počeli da se družimo i na raznim smotrama. Thank you.
svake godine Rotari Klub Subotica je ovdje na ovim berbanskim danima, gdje probamo da kroz pečenje pljeskavica i kroz određena pića stvorimo neki materijalni dobit, neku materijalnu dobit koju sada posle toga pretvaramo u neku humanitarnu pomoć. Kome ćete konkretno pomoći današnjim akcijom? Pa u svakom slučaju imamo, moramo da kažem, nažalost, mnogo toga kome treba da nas pomoći. Od ovih poplavljenih područja, bolnica i tako dalje. U svakom slučaju ove godine imamo, nažalost, dosta veliki izbor kome treba da damo, jer mnogo ima onih kojima je pomoć potrebna. I mi ovdje svestrano, sa puno entuzijazma i rada, probamo da stvorimo neke pare kojima možemo da pomognemo. Koliko je otprilike prikupljeno do sad? Pa, još ne znam, ali recimo, pretpostavljamo da će biti neka ukupna dobit možda oko negde oko 800.000 dinara, ali to su samo do ovog momenta pretpostavke. Naroda ima, ne mogu da kažem da je baš puno naroda, gledajući Subotici kao grad, mislim da nema baš puno naroda. Da li ovo vreme, mada nije kišno, moglo bi biti više naroda, pa da faktički svi ovi koji konzumiraju hranu i piće kod nas na neki način učestvuju u toj našoj humanitarnoj pomoći. Ovo nije jedina humanitarna akcija Rotary kluba. Da li možete ukratko da predstavite sve akcije za koje ste se opredelili ove godine? Pazite, one su akcije gdje mi prikupljamo pare. A ovo je jedna od najvećih akcija. A sve ostale akcije su nešto manje. A ono što godišnje izdvajamo, to je ono što imamo stalno kao humanitarnu pomoć, to je stipendije za srednjoškolce, studente. Evo, bolnici sada treba da pomognemo sa dosta ozbiljnim sredstvima. Ove godine smo već pomagali dečje odeljenje, kompletno smo sređivali kupatila, higijenske čvorove i tako dalje. Znači, uvek probamo neku akciju da napravimo gdje možemo da prikupimo određena sredstva, to onda pretvaramo u neku pomoć. Thank you.